Kako se osloboditi osuđivanja? Oče, mnogo se gnevim i osuđujem druge ljude, i na rečima i u srcu. Znam razumom da je to greh, a opet sve iznova činim isto. Kako da se izborim sa osuđivanjem? Da bismo u sebi pobedili gnevljivost i osuđivanje, treba da izmenimo najpre svoj odnos prema drugim ljudima. To je suštinski preduslov. Treba svakda da imamo u vidu činjenicu da svaki čovjek u sebi nosi prvorodni greh, da je on pali čovjek, da se već rodio kao duhovno bolestan i da iz te obolelosti proizlaze sve druge njegove duhovne bolesti, njegovi lični gresi. Naš bližnji je duhovno bolestan, grešan, kao što smo to i mi. I baš zato ne treba da osuđujemo bolesnika zbog toga što je bolestan, već treba da se potrudimo da mu pomognemo koliko možemo i koliko on to želi. Mi se gnevimo na druge, pre svega, zbog toga što oni neće da postupaju onako kako mi to hoćemo, što neće da ispunjavaju našu volju, što neće da nam budu pokorni, da nam se počine, što neće da nam priznaju da smo bolji, ili sposobniji, ili dostojniji od njih. To je uzrok našeg gnevljenja na druge ljude. Da bismo sebi pobedili gnevljivost i osuđivanje, treba da se kajemo za svoje grehe, a da sud na tuđim gresima i nedostacima prepustimo Bogu. Osuđivanje drugih ćemo iskoreniti tako što ćemo se moliti za druge i za njihovo spasenje. Živite pobožno i iz stanja očaja ćete preći u stanje nade. Oče, imam 39 godina i živim u očajanju, jer nisam uspela da se udam i da rodim decu. Znam da niko za to osim mene nije kriv. Primoravam sebe da živim dalje, ali ne znam zašto, jer nikome nisam potrebna. Čim ste se obratili meni za savjet, to znači da ste verujuća duša, a verujućoj duši treba da bude svojstvena nada, ne očajanje. Vi ste zaista neophodni Bogu koji vas je stvorio i koji vas voli i koji je i zbog vas bio razapet na krstu. Zemaljski život je pun iskušenja, nevolje i žalosti, ali istovremeno i blagosloveno vreme u kome postajemo istinske ličnosti, borilište na kome se borimo za život večni. Ne treba da klonete duhom i da odustanete od života. Bog vas je obdario darovima i pozvao da hrabro i dugotrpeljivo pobeđujete unutarnja i spoljašnja iskušenja, da biste duhovno uzrastali, da biste hodili putem spasenja. Vi ste također potrebni ljudima. Kojim ljudima, pitaćete me, kada me niko ne gleda? Pa onim ljudima kojima vi tek treba da pomognete. Činite dobro drugim ljudima i to će vam pružiti utehu već ovdje na zemlji i bit će vam zalog spasenja i večne radosti. Živite hrišćanski, pobožno, činite dobra dela drugima i iz stanja očajanja ćete preći u stanje nade. I Gospod će vam pomoći.